sme tu, kajiš tu, zaštitniš len tu. Bog je majstor, hoćemo da gradimo. Bog je majstor, hoćemo. Skupmo ti lofti i Tuton su tu. Leoro i Vendi se pridružuju. Bog i njegov tim se zabave i onda urade sve. Da! Bog je majstor, hoćemo da gradimo. Bog je majstor, hoćemo. Majstor Bog na hipodromu. Čiha! Brže lofti, punim galopom. Leo, ja sam kran, ne konj za trke. Onda vozi punom brzinom. Zdravo, Henry, evo nas. Zdravo, živo, konjići! Džokeji, molim vas, jašite. To znači da siđeš, Leo. Ja nisam džokej. Ja sam kauboj. Pa, graditelji i kauboji ne idu baš zajedno. Leo, obradovat će te da čuješ da baš tim konjima gradimo štalu. Nisu to obični, nego posebni, čistokrvni trkački konji. Veoma su brzi i plašljivi su. Jurim ih celo jutro. Molim vas, nemojte da ih plašite. Može li to tiše? Ne baš, Henry. Ali ne želim da čujem pištanje ovde, samo kloparanje. Dobro, paneli su stigli i možemo da počnemo. Ne brini, štala će biti brzo gotova. Dobro, sutra je prolećna trka. Svi konji moraju dobro da se naspavaju pred nju. Dobro, time, možemo da počnemo. Leo, ti istovaruj panele za štalu sa Tutona. Da, gazda! Skupi i lofti, vi pridržavajte panele dok ih Wendy i ja spajamo. Mok, ti premeštaj bale sena. Dakle, hoćemo da gradimo? Hoćemo! Ekipu sadu poznajte, mi smo pravi tim. Zauzeti uvek smo, al smo presresni. Usviknite se svi, vas i pet, svi sad našite. Drugu sad pomoziti, da bi složno radili. Jer mi smo tim, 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 tim. Usviknite se svi, vas i pet. Nestani, Cucone! Ovaj grad je suviše mali za obojicu. Dobro, Leo. Krenut ću lagano ovim pustim drumom. Hvala, Tutone. Molim i drugi put. I zapamti, idi napred ovaj put. Nemoj da plašiš konjiće svojim pištanjem. Fino, polako. Dakle, nedostaje nam još samo krov. On će učvrstiti celu konstrukciju. A ja ću napraviti veoma udobne krevete za konje. Ako ikad uspem da ih uvedem. Ne znam gde je Leo nestao, ali morat ćemo da namestimo krov bez njega. Jiha! Jaši, kauboju! Kaži kad, Wendy. Lofty, spremi se da spustiš. Važi. I spuštaj. Ne, zamolio sam vas da ne plašite konje. Izvinite, zaboravio sam. Ovo je hipodrom, ne rodeo. Još ove bale slame i gotovi smo. Nije trebalo da se desi, zar ne? Gde su moji konji? Otišli su tamo. Ne, idu prema hipodromu.
sad ih nikad neću uhvatiti. Mislim da znam kako ćemo ih vratiti. Wendy, Leo, spremite se da zatvorite koral. Skupe, pođi sa mnom. Hajde, partneru, stići ćemo ih kod klanca. A? Nemoj ti, Bobe, pričaš ko ješta baš kao Leo. Izvini, Skupe, idi kao onoj rupi u ogradi. Ali, Bobe, kako da stignem te trkačke konje? Naročito tako brze, koje je nemoguće stići. Nećemo da se trkamo, nego da se snađemo. Sećaš se? Oni su veoma osetljivi na zvukove mašina. O, da! Stani, Skupe, sačekaj moj znak. Sad, hajdemo! Odličan posao, druže. Veoma bučno i pametno izvedeno. Pa znaš, Bobe, mislim da sam ja čistokrvna mašina. Evo, dolaze. Spreman, Leo? Evo šanse da budeš pravi kauboj i uhvatiš konje. U punom su galopu! Ne brinite, odrasla sam s konjima. Vidite, ovako ćemo. Lofti, izbaci kran što dalje možeš i što brže možeš. Napravit ćemo prepreku i skrenuti ka koralu. Nije dovoljno brzo. Nećemo stići na vreme. Nisam znao da si odrasla sa konjima, Wendy. O, da, stalno sam ih jahala. One drvene na vrtešci. A? Pametno si smislio kako da vratiš konje, Bobe. Nadam se da ćeš smisliti kako da ih smestimo u štalu pre mraka. Moramo vredno da radimo, počnemo iz početka. Pravit ćemo je ponovo. I celu noć ako treba. O, mok. Sve sam izneverio. Štala bi bila gotova do sad da nisam uplašio konje. Pravi kauboj nikada ne bi to uradio. Kada bih samo mogao nekako da se iskupim. Dobro, ovako ćemo. Wendy i Lofty ostaju sa mnom. Mi ćemo praviti štalu. Leo, ti vodi Skupa i Moka nazad u garažu. Barem neko da se naspava noćas. Da, pošto konji to ne mogu. Oh, toliko su galopirali i sada nemaju gde da spavaju. Biće jako umorni za sutrašnju trku. Nemaju gde da spavaju. Hej, Bobe! Garaže. Može? Ne, Pilčarde, to nije za tebe. Laku noć, Mok. Laku noć, lepo spavaj. Povuci ručno i mirno sanjaj. Hvala vam što ste im ustupili mesta. Upravo si, Leo. Izgledaju isto kao boksovi u štali, samo što su veći. Da, taman za tri umorna konja. Tri kofe ovsa i tri kofe vode. Sad se osjećam kao pravi kauboj. Da, vidi nas kako spavamo pod zvezdama. Kao na divljem zapadu. Svaka čast, kauboje Leo. Okupio si ih kao na divljem zapadu. Jahači su spremni za dugu trku koja predstoji. Bravo, time.
Radili smo celu noć i uspeli. Ovi konji će mirno spavati u štali noćas. Jahači su spremni za predstojeću trku. Nisu jedini. Trka samo što nije počela. O, izgleda da trka počinje. I krenuli su! Kakav uzbudljiv start! I da vidimo ko će biti prvi, da li će uspjeti da sustigne ovog drugog, ko će ovoga puta pobediti, ko će osvojiti nagradu. Idemo! Sedlajte mi ponija. Hippie-ka-hej! Uloge tumačili Marko Marković, Andrijana Oliverić, Milan Antonić, Aleksandar Meda Jovanović. Tonski snimatelj Radovan Raša Spasojević. Montaža Dejan Pavlović. Prevod Ana Mihajlović. Za Minimax, produkcija Studio.